se od pudara majice. Ovo je, evo, veliko mi je ovo. Samo evo, zola. Ovo je veličina. Treba mi jes. A? A ko je ti to u rukama? Ko je ti to u rukama? I ovo je, jel, sve. Meni je veliko, jel? Naravno da hoću, sumnjicu, pogledaj kako je dobro. Mene su velike. Velika mi, jel? Nemam. Kako nema M? Nema, sve su uzeli. Ali možda ste trebali Stanislavu jednu dosta. Stanislav, odnesi Stanislav. Nema, nije došao ni jes. I ovo mi je veliko. Excel je bila jedna najcentralnija. Eto ti to. Ko je ti tamo? Ovo je M. M, daj meni. M. Nema mes. A to je da ne ulazi njega, a? Nesi mu. Ja znam da hoće da nosi. Samo opusti glavu.